se otruba. Ali si pljuvao devojke od 20 godina u facu. Mićo, idemo dalje. Mićo, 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 ova tema nas ne zanima uopšte više. Pozdrav za Saru, kad pitanje za Stanislava. Ok, moramo prekinuti. Stanislave, ok. Dalje. I rečeš ga lagano. Dobro, Mićo, dobro, Mićo. Mićo, nije na program ako bipujemo celu emisiju. Okej. Okay. Okej, okay, tišina dalje. Pitanje za Stanislava. Mićo, Mićo. Moja te ne. Mićo, možda prestaneš. Evo, ovo je moja kita. Kako se Mićo iznervirao. Mićo, možda prestaneš. Samo tebi da kažem da te je muž neko pušio. Mićko, nemoj da plaćeš ponovo kad si davio Miljanu Popović i da pakuje stvari. Da ti plako, išao na kapiju. Mikica i ja išli u pub da se spremimo da pakuje stvari kada je Miljana Popović. A zato prekinite. I vodi računa da se čeka. Popović, ja sam bila prisutna. Miljana Popović je prošle godine rekla da je slagala i da je neko nagovorio, pa Miljana će da ga vratio. Ako je Bojana, ako je Bojana nije dalila kašavijanu na isto lošu, onda niče nije čuno Miljanu Popović. Nagovarjali su Miljana Popovića. Ti se vređo, ti se vređo, pse to vređo. Ti se vređo, ja jesam. To je laž. Ali je nisam pljuno i nisam povedi Saro Raš. Evo opet pominjete čerke, ljudi, prekinite priču ovu. Pozdrav za Saru, pozdrav za Saru, Mećko, Mićinu, čerku i neka gleda klipove svog oca kako naniše u... Ok, idemo dalje, ljudi. Pozdrav za Saru. Ok, ok. Ok, kraj. Stanislave, rekao si da si voleo Mijonu, a u ljubavi treba da se koriguju neke stvari koje partneru ne odgovaraju. Dobro. A kako si rekao... Ti ništa zbog nje nisi promenio, a ona je ostavila sve. Pa da li si u stvari uopšte stvarno volao nju, kako kažeš? Pa jesam, ali ja sam unapred rekao da ne mogu ostati, posao i trening. To ja radim 10 godina. To si rekao na početku, dok nije doselila. Prije nego se došlo kod mene, tako je. I ništa nisi korigovao u svom životu zbog nje? Jesi išta korigovao? Pa jesam neke stvari. Nisam više vozio motor, nisam neke te stvari radio. Nisi izlazio previše. Nisam uopće izlazio. Skroz sam prekinuo izlaske, motokros sam prekinuo skroz. Što, ona se plašila toga? Pa nije, nego nisam ovo, ja sam to vikendom vozio, nisam vozio preko tjedna. Aha. Sam vikendom provodio s njom, a nisam išao bez moto. Mijuna, hajdi tebe da čujemo. Pa šta da, nemam šta da kažem, mislim. Je li istina ovo, u stvari molim te? Pa nisam baš lepo sve čula jer mi je bilo ovo smešno za motor koji si imao. Kaže, prestoje motor zbog tebe da vozi vikendom i šta ono beše, još nije, nije izlazio više. Ajde, reci ako laže. Pa mislim, to je tačno, ali opet te neki tipa... Ti si sve ostavila i došla kod njega. Jeste. Ali evo, na primer, zašto, sad da se vratim, zašto bi morala osoba koja meni mnogo smeta da drži trening, zašto nije mogla neka druga? I muškarac javio da drži treninge, pa je žena dobila prihvaćena kao osoba koja će da drži treninge. I tu još dosta sitnica. Pritom, taj motor je bio, tupa je bio, malo pred kraj je kao je prodaću. 20 dana si rekla pred. Pa lupila sam, neki mali period je bio, kratak period. Tako da... Bilo je tu dosta stvari. Nije samo to ajde posao, kapiram mora, kapiram trening, ali nekada je i vikendom bio trening, dok je nekad motor bio i radnim danima i vikendom, tako da sad su to smešne priče, mislim da se priča o tim nekim sitnicama, ali uglavnom, eto, nije izlazio, što i normalno, kao što je dok mene nije upoznao kako sam ja skontala iz priče njegovih prijatelja i porodice, da je češće bio kod kuće jer je bio sam, što je i normalno. A do tad je ovako uvek gledao da šmugne sa drugim osobama, ženama. Kako ste prihvatili njegovi? Sve super. Sve odlično, nemam šta da kažem, iskreno. A i njega tvoji? Da. Viš ti to kako je to čudno. A ti imaš roditelja, tako, oca i majka. I šta su rekli za Mijonu? Ništa. A ovo kad se desilo? A nisu ništa one. Nisi pričao s njima o tome. Da. Jesi vodio Mijonu da ju poznaš? Da ju poznaš? Pa dobro, sori kod mene doma. Aha. Jer mene firma dolje u kući, onda oni dođu često, oni su svaki dan, tata, brat, su uvijek kod mene dolaze doma. Deluješ tako kada odgovaraš na pitanja, mada ja mogu da drugačije shvatim, ali gledalcima očigledno drugačije. Da li si je volao uopšte toliko dovoljno da bude tvoja žena? Pa ne bi išao na te poteze, nisam. Razumeš što te pitanja? Pa da, ali vidite, kad se meni neke stvari dogode, ja sam tako kako jesam. Znači, ja sam rekao, laž izdaju ne podnosim. Znači, da sad da umirem, ja sam završio to. Da. Mene zanima, to je to. Znači, ja sam to rekao, već 7 puta sam to rekao. Sad si lepo rekao, ja da umirem, ja sam završio to. Dobro.
Hvala ti. Pitanje za bebicu. Dobro. Pitanje za Aneli. Dobro večer. Dobro večer. Da li možeš reći šta bi promijenila kod Janjuša?